Barbara, kako provodiš uskršnje praznike? Da li su radno, da li se odmaraš? Pa ove godine radno, još ove godine. Sljedeću godinu ću da odmaram, da iskuliram. Ove godine se tako namestilo, nisam mogla da odbijem publiku iz Sremske Mitrovice, tako da sljedeće godine. Kaži mi, koja ti je neka najlepša uspomena iz detinjstva kada se radi o praznicima? Kako si ih provodila? To je bilo sa porodicom, da li si dobijala neke poklone? Šta te najviše radovalo? Da, bilo je sa porodicom, s familijom, svi smo se okupljali, naročito za Uskrs i uvek se nešto okretalo na ražnju. Pravili smo gnezda, dobijali smo poklone, baš je onako, Uskrsi su mi onako neke od najlepših uspomena iz detinjstva, stvarno, jer moji su se uvek trudili da nam obezbede iznenađenje i poklone. I pravili smo i gnezda i tražili smo i ta jaja i tako svašta nešto, tako da baš i uvijek tako je bilo lepo vrijeme i tako da baš mi je drag Uskrs generalno kao praznik. A reci mi onako, jesi više onako tradicionalna, poštuješ tu neku tradiciju, ali bi rekla za sebe da si tradicionalna ili si više neka savremena devojka, koliko ti je ta neka tradicija uopšte važna? Pa nemam pojma, meni je mnogo važnija nekako porodična atmosfera i prisnost nego striktno da se poštuje tradicija. Mislim, lepo je to naravno i tradicija sama po sebi donosi već neku kao neko zajedništvo i toplinu, ali nije mi nužno sad, ne znam, mora da se to, da ne mora se ništa. Bitno je da smo svi zajedno i da smo svi raspoloženi, tako da to mi je uvijek ispred svega. Jel postiš, jel održavaš taj deo kao neki ili ti to nije važno? Pa, ove godine ne. Pre dve godine sam postila ceo post, ali sam ga baš, što se kaže, u fulu postila. Znači, pošto recimo uskršnji post je samo dva puta u toku posta smiješ da jedeš ribu. Sve ostalo radnim danima su obroci na vodi, vikendom na ulju. Tako da, postila sam pre tako dve, tri godine, ne znam koliko je bilo. Sad mi je malo teže, zato što ja u ovom periodu dosta radim i dosta se putuje i ne možeš ti ni svugde ni da nađeš ni posnu hranu ni po propisima, a i tempo mi je takav, bioritam mi je takav da ja moram da budem budna do 3-4 ujutru, a to na postu baš ne može da se izdrži, tako da ove godine ne. Jel se onda kasno budiš ili voliš rano da ustaješ više? Pa kada su radni dani volim da ustanem rano, ali kada radim uglavnom se putuje i onda ja ceo put iskoristim da spavam, da akumuliram energiju i tek onda, tek negde popodne se budim, da. Kada je u pitanju post, to nije samo hrana, nego uzdržavanje od svih nekih loših stvari. Koja je to neka loša svoja stvar koju pokušavaš da se rešiš? Da li u tvom karakteru, da li neka osobina, je li ima nešto? Nestrpljivost i histerija, pre svega, je to što planem u sekundu i odmah krenem da se svađam. To sad u poslednje vreme nešto sam izgubila živce, ali... S kim se zadnji put posvađala i šta ti izbaci iz takta? Pa, to su uglavnom neki ljudi koji mi otežavaju da radim moj posao, da li neko osoblje diskoteke ili neki tamo tonci ili neki raznih, sa raznim stvarima, menadžeri, znaš, susrećeš se tako sa raznim bezobrazlucima i onda ja nemam više uopšte pardona da trpim te stvari i onda ja odmah... Ja svoje kažem i onda sve ode u... Jesi od uvek imala tu crtu ili si morala da naučiš da iskažeš svoje ja, šta ti ne odgovara, šta ne želiš da radiš, kako je to došlo? Pa imala sam od uvek, nikad ja nisam pristajala na stvari koje ne želim i nikad nisam ćutala na bezobrazluk i generalno na taj segment otežavanja posla bez potrebe zbog nečih tako hirova i gluposti, tako da... Jesi imala neki sukob sa kolegama, kako to rešavaš? Jel ima tu dosta opet neke isujete, zavide ljudi, kako to rešavaš? Pa ignorišem iskreno, sad direktno neki da se meni neko direktno u lice obratio i da me nešto isprozivao direktno, uglavnom tako kada me neko pomene to je onako da mi ne spomene ni ime, ali kao ono da se zna da sam ja, pa da onda kao kad ja, ako bi ja nešto uzvratila, pošto znaju svi da imam, što bi moj deda rekao, da imam jezik o autoput, onda mogu da se vade na to kako nisu rekli moje ime, ali uglavnom ignorišem jer nekako ako ti daš energiju tome, ti samim tim daš na važnosti i na jačini tim rečima i onda samo ignorišem. Jeste novinare nekad iznervirali nekim pitanjem ili nekim zadiranjem previše ili nešto, planeš na njih ili generalno ne? Pa ne, mislim,
nema kod mene nigde ništa da se zadire, tako da nemam. Imam generalno lep odnos sa novinarima, stvarno ne mogu da kažem. Sad kad su praznici u pitanju, rekla si voliš da provodiš vrijeme s porodicom. Koliko je tebi porodica važna? Je li to tvoja neka baza? Meni je porodica najvažnija na svetu. Mislim, sve počinje od porodice i sve se završava s porodicom. I gdje god da odeš, šta god da radiš, koga god da upoznaš, s kim god da se družiš, na kraju se uvijek vratiš kući, vratiš se porodici, tako da je porodica apsolutni i jedini prioritet koji postoji. Jel te maksimalno podržavaju u tvojoj karijeri? Ovaj posao nije lak zaista, pa kako oni gledaju na to? Da, izuzetno me podržavaju. Imam i logističku podršku i moralnu podršku. Otac s nama putuje, vozi nas i on nam je i menadžer i otac svima na terenu. Mama pomaže s neke druge strane, dočekan, mislim, ono, zove, brine, dočeka nas sa ručkom kada se vratimo s puta, pomogne mi oko stvari, organizuje mi ženu da mi se redi stan, oko veša, tako da stvarno maksimalno su involvirani i jako sam im zahvalna na tome. Kad bi našla partnera koji onako tebi se skoro sviđa, odlepiš za njih, misliš da je on pravi čovjek, a porodica ga ne prihvata, da li bi prihvatila njihov savjet da nije za tebe ili bi išla glavom kroz zid, birala? Pa tako mi je bilo u 99,9% odnosa je bilo tako, tako da ništa novo to ne bi bilo. A što im se ne sviđa tvoj izbor? Pa ni meni se ne sviđaju moji izbori, ako ćeš iskreno. Kad vratim sa film, ni meni se ne sviđaju. Od čega? Da. Pa ne znam, ja uglavnom sam birala partnere po tome da meni bude zabavno, da oni mene zasmejavaju, da tako eto. Ali to nije to uvek merilo da li je neko kvalitetna osoba ili nije. A misliš da si sazirala u tom smislu, a sad tražiš nešto drugo kod partnera što nisi ranije tražila? Ma ne tražim ja ništa, ne tražim ja. Ja ne tražim partnera za početak. Dobro, ali šta bi bila idealna neka osoba za tebe? Koje osobine tri mora da ima? Pa nemam. Ne znam. Ne klasifikujem ljude tako po osobinama i ne mogu sad da kažem neke. Svaka veza je bila drugačija. Svi su bili na isti kalup, ali drugačiji, tako da nemam ja neki tip. Ja prosto se svaki put se zaljubim u nešto drugo, da li u energiju, da li u... Bitno mi je jedino što kao, ajde kažem fizički, bitno mi je da ima lepe zube. Svi momci su imali lepe zube. To mi je jako bitno. Sve ostalo kao... Ja se lako zaljubiš? Ne, ni malo. Baš teško. Šta su tebi momci zamerali? Je li njima teško da isprate devojku koja gradi svoju karijeru, koja često nastupa, koja je dokasno u klubovima i kao što ti rekla, srećeš razne ljude. Je li ima tu ljubomore? Je li ima tu možda nekog... Pa bilo je, da, ali čim se pojavi to, ja sam to odmah presecala jer to je nešto što apsolutno ne tolerišem. Ne mogu da uopšte trpim ljubomoru, posesivnost, te bolesne ispade, kopanja po telefonu i koje kakve te neke budalaštine, ja preko toga zaista ne mogu da prelazim. Sad, šta si mi? Dobro, ali ti nekad proveravaš partneru telefon? Nikad u životu, ne. Gde si sinoć bio pa se nisi javio? Ne, nikad u životu nisam pipnula ničiji telefon, baš nemam ja baš nemam taj problem sa samopouzdanjem, tako da ne. Dobro, ali recimo kod prijatelja bilo sad da možda si ostavila neku tu ljubomoru kao na svoju slavu? Pa ti kod koji sam ostavila mi više nisu u okruženju. Mislim, ja sam prema svojim prijateljima ista uvek, od momenta kad smo se upoznali, ja se nikad nisam menjala. Tako da ti koji su se promenuli prema meni zbog toga što sam ja u poslu nešto uspela, mi više nisu prijatelji. Dobro, Uskrs je neko vreme praštanja, reci mi, da li si ti neko ko prašta, lako daješ druge šanse ili je kod tebe to ono kad jednom pogrešiš, to je to precrtaš? Ne, ja ne dajem druge šanse, ja ću oprostiti, ali ne dajem drugu šansu, mislim. Ja samo kada me neko povredi do te mere, jer ja stvarno imam strpljenja i razumevanja i trudim se uvek da nekako opravdam nečije loše postupke, ali kada nekako dođe do toga da mene toliko povrediš, ja ću samo da odem i više me nikad nećeš videti. Znači više me nećeš ni sresti, ni videti, ni čuti i to je to od mene. Ne svetim se, ja sam mirna i spokojna sam u duši, ja ću svima da oprostim, ali prosto ne želim te više u životu i to je to, opraštam ti, ali putuj. A šta sebi opraštaš? Koju neku lošu stranu opraštaš samo i sebi? Pa ja sebi sve opraštam, ja sebe mnogo volim. Tako da ja nekako pronađem opravdanje za svaki moj pojav, iako imam naravno gomilu loših osobina, ali ja volim i te svoje loše osobine jer su često
smiješno, na primjer ta moja histerija, to moje, ta moja nervoza, mislim to ono, ume malo da nervira, ali na kraju dana ono, ume da bude i smiješno, tako da neke stvari jednostavno ne možeš da menjaš, ja sam impulsivna, ja sam prosto takva i kogod da se ja trudila da to u sebi nekako stišam, onda bi morala da stišam i neke druge pozitivne stvari koje dolaze iz te histerije, iz te srčanosti, tako da ovaj nekako, šta da radim, živim sa tim. Dobro, a sad kad je u pitanju Uskrs, jel farbaš jaja, kako si u kuhinji kao domaćica? E, u kuhinji sam super, stvarno, mislim, što se tiče slane hrane, ovaj, znam apsolutno sve da napravim, baš juče sam supu kuvala. Ovaj, a što se farbanje jaja tiče, ja sam samo tipa jednom u životu, sa mamom sam farbala jaja. Nije mi to nikad nešto, nije me to nešto nikad privlačilo, valjda zato što ni ne konzumiram ta uskršnja jaja, jer uvijek budu onako jako tvrdo kuvana, pa onda to nervira i onda ih ne jedem. Ali mislim, nema tu, nije to sad neki bog zna kakav posao, ti ih skuvaš jaja, ubaciš ih u boju i povedeš ih napolje, ali kao, ne bavim se tim. Šta najbolje kuvaš? Pa, bilo šta sa morskim plodovima, paste, supu, mesa, urerni, musaku odlično pravim, znam da zavijem i sarmu, znam da napravim sarmu, pa svašta uglavnom. Da. Ti iznervira kad čuješ onaj komentar kad kažu kako kuvaš, možda se udaš, kako ti komentari zvuče? Pa, zastarelo, dosadno, kao to mi je ono ko, ne znam, da si lepa, da si lepa, ista mama, hvala, dobro, dobro, hvala. Dobro, i kaži mi za kraj, koju poruku bi poslala našim gledaocima, čitaocima za praznike? Volite se, uživajte, budite s porodicom. Srećni vam praznici. Hvala ti puno. Hvala tebi.